Dobar dan svima, ja sam Milica. Dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Danas ću vam pokazati kako da napravite brze domaće tortilje sa kojima možete praviti i sendviče i burrito i za rošti su dobre, a i ovako kao party posluženje. I brzinsku kukuruz salatu koju se savršeno slažu uz ove tortilje. Ako vam zanima kako da to napravite, nastavite da gledate. Za pripremanje tortilja nam je potrebno 500 g brašna koje sam prosejala, jedna šolja vode, znači od 250 do 300 ml, so, pola praška za pecivo i kašika sode, to je pomešano, i jedno jaje. Ove tortilje možete praviti i posne, dakle bez jajeta. Za kukuruz salatu nam je potrebno 350 g šećerca, 100-150 g trapista, gaude ili kog već volite kačkavalja, 100-150 g šunke, oko 70 g susama, 300 g krem sira i 400 g kisele paprike. Za početak ću zamesiti testo za tortilje, ali pre nego što ga zamesim, stavit ću šećerac u vodu koja je ključa, da bi se on skuvao i lepo prohladio. Dok se ta voda kuva, dodat ću u brašno soli po ukusu, mešavinu praška za pecivo i sode, meni je tako lepše, to ćemo promešati. Tu dodajem jaje i vode polako po potrebi. Voda je potrebno da bude mlaka, znači više topla nego hladna. Voda vri, dakle dodajem šećerac i vraćam se mešanju tortilje. Pošto sam izmešala kašikom, sada ću to testo da prebacim na poprašnjenu radnu površinu. Ako vam se lepi za prste, dodajte još brašna. Sada ću ovu jufku da vratim ovde. Malo ću premazati uljem i prekriću prijanjajućom folijom da ostoji dok ja završim salatu. Vi ne morate čekati. Ako ne pravite ništa drugo, ove tortilje mogu da se spremaju odmah nakon što ste ih umesili. Šećerac se hladi, testo nam stoji, prelazimo na salatu. Ovde dodajem krem sir, ovde je dakle pavlaka, kačkavalj, šunku. To ću sve lepo promešati. A sada ću da ispečem susam u tiganju za palačinke ili nekom teflonskom, bez ulja, bez ičega, stavite susam. Susam ćemo peći dok ne dobije lepo zlatnu boju, pazite da ne preterate. Dakle, nekih 3, 4, 5 minuta najviše. Evo, susam je pri kraju, malo ćemo ga ostaviti da se prohladi. Pa ću ga dodati u onu činiju sa ostalim sastojcima. Kao što sam rekla, dodajem susam. I dodajem šećerac. Naša salata je gotova. Videli ste, brzinska za 10 minuta gotova. Sa rendanje i prženje. Sada prelazim na tortilje. Pražit ću ih u ovom istom tiganju za palačinke, ali ću ga prethodno prepisati. A salata ide stižeš. Na poprašnjenu radnu površinu bacujem testo. Znači, testo nam je stajalo samo koliko sam ja spremila salate. Podelit ću ga. Dakle, trebaju nam otprilike ovolike jufkice.
Sada ovu jufkicu razločim u formu kruga, što tanje to bolje. Naravno, ne treba da bude flis papir. I to je to, ja ću sada da je prežim. U tige stavljam malo ulja, kao za palačinke. Da se lepo zagreje. Stavljam tortilju. I pržim je sa ove strane 2 do 3 minuta, ali vidjet ćete, pošto su tanke, jako se brzo prže. I tortilje su gotove. Sa njima možete praviti sendviče, super su uz rošti, meke su. Ako vam trebaju za sutra, samo ih stavite u kesu sa tanjirom i znači one mogu da se zavijaju. Super su, čak su mi lepše od kupovnih. A ja ću ih poslužiti uz ovu salatu, tako što ću da ih sečem. I svako može da maska na svoje parče tortilje. Znači, strava su i za okupljanja. Ovo je meni strava, savršena. Nadam se da će vam se dopasti, da ćete probati jer je stvarno brzo i lako. I pišite mi šta biste još volili da vidite, a mi se vidimo uskoro. Ćao!